Čišćenje kanala kraj saobraćajnica u seoskim mesnim zajednicama je počelo. Uz pomoć bagera javnih preduzeća već uveliko se čiste kanali koji su zapušteni. U njima najviše ima smeća. Ono što možemo danas da primetimo ovde je da su kanali zaprljeni, puni su smeća i apelovao bih na građane ako mogu da nam pomognu na način u smislu da ne bacaju više smeće u kanale. A kakvi su komentari ljudi, da li ste danas mogli da čujete ovde u razgovoru sa njima, ili izlaze, gledaju šta se dešava? Pa bilo, ljudi pomagali su nam danas, znači sklanjali su neko granje ispred nas, pomagali nam u smislu, sprovodili nas na lokacije gde treba i to je to. Mehanizacija javnog komunalnog preduzeća Obrenovac je u Orašcu, u delu sela kod osnovne škole. Javno komunalno preduzeće učestvuje u akciji prečišćavanja kanala. Nalazimo se u Orašcu kod škole gde, kao što vidite, postoji jedan kanal koji dugo vremena nije čišćen, nije odmuljivan. Naši radnici to trenutno čine. Kao što možete da primetite kad poredite ovaj deo kod su oni prošli i ovaj deo koji još nije stigao na red, vidna je razlika. Kanal će primiti više vode nego što je to mogao do sada, bit će protočan. Apel prema svima koji imaju kanale ispred svojih njiva, ispred svojih dvorišta, da sami koliko god mogu čiste te kanale, jer ovo je zajednička akcija, ne bi trebalo da se oslone samo na radnike javnih preduzeća, već i lično ispred svojih imanja da daju svoj doprinos koliko god mogu, znači da počiste, ako ništa drugo da pokupe flaše, jer ovo je, da kažem, akcija usmerena ka preventivnom delovanju od mogućih izlivanja vode. Građani i u ostalim mesnim zajednicama mogu sami da počnu sa čišćenjem kanala pre nego što mašine i radnici stignu u njihov kraj. Ono što mi kao javna preduzeća radimo, radimo ono što mogu i sami građani da urade. To je pročišćavanje kanala koji se nalaze ispod njihovih domaćinstava. Odnosno, to su oni kanali koji višak ove vode treba negde da odvede u neku depresiju. Znači, slobodno, svako ko ima mogućnosti i volje treba da se uključi u ovu akciju i da sa svoje strane koliko god može pomogne da svoja akcija što pre završi. Ova akcija je počela danas i ona će trajati narednih desetak dana. Prioritetno se čiste lokacije koje su označene kao kritične. Naravno, svako selo na našoj teritoriji biće obuhvaćeno ovom akcijom i biće pročišćeni bukvalno svi kanali. S obzirom na značaj akcije, radnici javno-komunalnog preduzeća na terenu su i posle radnog vremena, kako bi se posao završio što pre.